Sad mi te je stvarno dosta, devojko. Ali ti si tako hoće da... Osramotila si ih. Osramotila si mene. Poštovala sam pravila. Ma nemaš pojma šta si učinila. Jednostavno Biće ne shvataš svašta, da ja... ne budeš li sa ovim prestala. Ali slušaj me! Ja sam kraljica. Ti slušaj mene. To tako nije fair! Nije fair. Nikada za mene nisi tu. Ovo venčanje je ono što ti želiš. A da li se zapitaš šta ja želim? Ne! Ideš okolo, govoriš mi šta treba da radim, pokušavaš od mene da napraviš svoju kopiju. E pa, ja neću da budem tvoja kopija. Ponašaš se kao dete. A ti si zver! To si ti! Merida! Nikada neću da budem kao ti! Ne, prekini! Preću da crknem nego da budem kao ti! Merida, ti si princeza. I očekujem da se tako i ponašaš. Merida! Merida! O Bože. O ne, šta sam radila?